prvo bih hteo da se zahvalim ekipi Napretka na fer i korektnoj igri i poželim puno sreću nastavku prvenstva. Mogu da kažem i mnogo, mnogo pre kraja prvenstva i čestito bi im ulazak u više rang. Zaslužili su, ponovo da spomenem, ljudi su pobedili u nizu, dosta utakmica, od nas su krenuli, kod nas su završili. Možda je to takva sudbina bila, da kažem, krenuli fenomenalnu utakmicu kao pravi lider, da kažem. Mi smo ih onda prelomili jednom zonskom odbranom, da kažem, poveli. Drugo poluvreme malo slabije za nas u početku, međutim dali smo energiju preko potrebnu sa ovom fenomenalnom publikom koja nam je stvarno dala vetar u leđa i stvarno bih se zahvalio na ovom broju i da kažem da smo tu svim srcem uvek, da smo na gostovanju, da li ovde igramo, igramo svim srcem, možda nekad ne izgledamo dobro, izvinjavamo se kad ne izgledamo dobro, ali volimo ovaj klub i ovaj grad. Naravno, ovo je potvrda da zaista kada pobedimo jednu ovakvu ekipu koja u svojim redovima ima vrhunske igrače, zaista to govori o kvalitetu naše ekipe. Tako, mi imamo kvalitetnu ekipu, kasnije smo završili sa rosterom, da kažem, i to je bio problem, možda bi bili bolje plasirani, igramo toplo hladno, nismo od početka svi zajedno, evo ga i Lazar već mora da ide na te 3x3 turnire, da kažem, došao je dečko da pomogne i danas, svakom u čast. Trebamo da budemo skoncentrisani do kraja prvenstva, liga je nikad ujednačenija za opstanak, za ulazak, tako da trebamo biti skoncentrisani do zadnjeg kola na zdravlje. Naredno kolo? Naredno kolo idemo još jednom kandidatu za ulazak Smederevskoj Palanci na gostujućem terenu gdje je naš Nikola Đonlić, tako da idemo i tamo odigramo ako možemo da pobedimo.